Treniraju gotovo svakodnevno po 2-3 sata. Nakon zagrevanja sve što im je potrebno su prepreke, kamen, zidovi, kapije, koje savladavaju telesnim veštinama. Nešto slično vojničkoj obuci, kaže Slađan, koji je parkur video u jednom dokumentarcu i tako pre 10 godina počeo da vežba. Krenuo sam kao samouk, ali putem interneta dosta sam istraživao o tome i o načinu vežbanja, koje me kasnije i navelo posle srednje da nastavim da se bavim fizičkom aktivnošću tako što sam upisao fakultet za sport i fizičko vaspitanje. U početku je bilo dosta zainteresovanih, a danas tek nekolicinu Negotinaca privlači ovo plemenito kretanje hrabrih, kako još opisuju ovu veštinu. Jednostavno privuklo me. Prvo mi je bilo kao neka igra, kao malo dete, posle mi postao hobi, već je to postao nešto mnogo više nego što je ranije i držim se dalje toga, treniram aktivno. Parkur nije ekstremni sport i oni koji ga tako predstavljaju zapravo nisu pravi trejseri. Ne postoji određeni sistem tehnika, samo određene forme koje su se pokazale kao dobra ideja u određenim situacijama. Tako da parkur tretiramo kao veštinu. Efekte po svoje telu i duh oseti svako ko se posveti ovoj veštini. Vidi se promjena, naravno, i fizička prvenstveno, naravno, tu su pokreti neki sasvim drugačiji nego ranije. Psihička, naravno, što mora budete stabilni, znači nema adrenalina, mora se koncentrište svaku sitnicu koju radite. I onda to posle postaje nekako rutina, radite se efikasno, to nekako teče, ide, pliva. Negotinski trejseri su često u službi humanosti. Prikazujući svoje veštine, prikupljali su novac za obolele, a kao ljubitelji prirode i treninga na otvorenom, više puta su sakupljali otpad, uvežbavajući svoju neobičnu veštinu kretanja.